Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je gospodin Žarko Popović, nekadašnji šef odseka za krvne delikte Policijske uprave za grad Beograd. Zdravo Žarko i dobrodošao. Bolje našao. Žarko, pričamo o teškim slučajevima kada se nađemo. Retko kad smo govorili o nečem pozitivnom, biće vremena i za to, ali valjda će biti nekad i prilike. Sada moramo, daće Bog. Moramo da krenemo od ovih loših stvari, evo ovih ubistava, samoubistava i svega ostalo. Šta se to dešava? Da li je to do našeg naroda, da li je to do današnjeg vremena u kome živimo, ili se to i pre dešavalo, evo ti si iskusan u službi, da li je to i ranije bio slučaj, kakvi smo mi po tim statistikama i da li zapravo može da se zaista poveže to što se govori da su, na primjer, ovaj slučaj katastrofalni u Novom Sadu, da su roditelji prvo ubili svoju decu, a onda skočili sa zgrade pod nekim uticajem sekti. Da vam kažem, te stvari koje se dešavaju, kako smo mi to kolokvijalno zvali, porodična samoubistva, odnosno tu imaš prvo ubistvo pa samoubistvo. To nije ništa novo što se dešava. Kod nas ne dešava se to često, ali imamo dosta tih stvari da recimo muž ubije ženu pa onda ubije sebe ili obratno i tako dalje. Ali ovo je baš drastično zato što je stradalo i dvoje maloletne dece. Ja sam imao jedan sličan slučaj recimo porodice jedne, mogu imenovati, Gradiška se prezivali u Zemunu, gde su otac i majka ušli u neku priču, malo se polakomili na pare bili, neke gradnje sa nekim ljudima i posao nije išao kako je trebao da ide, izgubili su veliki novac, a znate kako ovi zelenaši i ti što pozajme pare, kako su okrutni u tim stvarima. I majka je u trenucima jednog očaja, u stanu dok su bili, uzela je pištolj koji imala na dozvolu, ubila je decu u krevetu, sina i ćerku, a onda ubila muža pa sebe. I ostavila je oproštajno pismo i tako dalje. Bilo je tih stvari i kod nas na širem području Srbije, a generalno u svetu toga ima puno, znate, tih porodičnih ubistava tog tipa. Motivi su različiti od narkomanije, dugovanja, ovo Pavki što si ti rekao, sekte, i razni ti uticaj u trenucima određenog nekog teškog stresa, duševnog oboljenja, ljubomore, dešavale su se takve stvari. Ovde u Novom Sadu je, eto, to je jeziva stvar, zato što su deca, koliko, jedna i tri godine, valjda su deca u pitanju, to je strašno. Istraga ovde mora da da svoje definitivno rezultate, da ne bi novinari i ljudi koji nisu kompetentni da pričaju o tome, pričali sve i svašta, iznosili koje kakve nebulozne činjenice, treba sačekati prvo obdukcioni nalaz, koji je najkompetentnija stvar koja daje uzrok smrti i načina koji je izvršena neka smrtonosna sila protiv nekoga, u ovom slučaju prema deci, ajde, oni su izvršili samoubistvo posle svega toga. Ali policijska, odnosno tužilačka istraga, mora da da odgovor na pitanje šta je motiv svega toga bio. Da li su u pitanju dugovi, da li je u pitanju neko duševno oboljenje, porodični neki problemi koji se nisu možda mogli rešiti u nekom trenutku, i tako dalje, i tako dalje. Znači, treba sačekati završetak istrage gde će MUP se obratiti javnosti ili državni tužilac i reći šta se sve tu izdogađalo, zbog čega, na koji način, i tako dalje.
Ovo sve ostalo što se sad izlazi po medijima treba sa velikom dozom rezerve prihvatiti. Jeste, ali kako uopšte si ti izlazio na kraj sa slučajevima gde su sekte umešane? Pa ja sam imao u svojoj karijeri jednu situaciju gde su dve devojčice ubile svoju baku kao posledica pripadnosti sekte. Nema tu, to je posle sud odredio, uglavnom određena veštačenja i ta lica se upućuju na određena psihijatrijska posmatranja, oni dobijaju one zaštitne mere obaveznog lečenja i čuvanja u ustanovi zatvorenog tipa. Ja sam pročitao, ne toliko mnogo, ali čitao sam neku literaturu koju su objavljivali uglavnom Amerikanci, oni najbolji imaju studije o tim stvarima, gde govore da su osnivači, da kažemo, tih organizacija koje se kolokvijalno zovu sekte i tako dalje, uglavnom ljudi koje prve velike pare stiču na taj način. Jer pozadina rada svake sekte jeste, da kažem, zaluđivanje posebno mladih, nezrelih, neobrazovanih ljudi, od kojih ti ljudi koji su organizovali tu sektu na kraju uzmu ili stan ili neku imovinu ili bilo šta drugo. Tako da u Americi, Amerikanci su to jednostavno na svojim primerima dokazali i veliki broj tih ljudi je završio posle i na dugogodišnjim robijama. To je jedna vrsta prevare gde se vrši manipulacija sa emotivnim, psihičkim stanjima kod određene populacije ljudi, posebno kažem kod nezrelog dela ljudi, neobrazovanog, i ljudi koji se nalaze zbog određenih socijalnih i drugih problema u određenim stanjima i koji neki izlaz vide u tim slatkim pričama iza kojih stoje, nazovimo te sekte, a koje vode upravo ljudi čiji je osnovni motiv sticanje protivpravne imovinske koristi. Imali smo u 90-ih ubistva u kasarnama, u Vranju i gde beše još. To ne bih ja povezivao sa sektama. Ali to... vojska izlazila sa informacijama da su sekte uzrok. Da. To su bili, znači prvi put je bilo kada je ubijeno 6 vojnika u Vranju u kasarni, i onda 5 dana kasnije u Šapcu jedan vojnik, jedan desetar ubijen, posle toga 94. je bio neki pokušaj masakra opet koji je sujećen i stalno se govorilo da su sekte. Ti ljudi su imali tetovaže, obrnute krstove i tako dalje, i navodno su kao to satanski ritual. Znate, kad nemate racionalno objašnjenje za neke događaje, onda se uglavnom pribegava ili sektama ili stranim obaveštajnim službama. Eto, to je osnovni problem. Tako da ja nisam upućen u te događaje, pošto je to bilo u nadležnosti oružanih snaga, tako da neke pouzdane i validne informacije stvarno nema vezano za ta ubistva u Vranju, u Šapcu i tako dalje. Ja kažem, mi smo u Beogradu imali taj slučaj gde su te dve devojčice baku svoju izmasakrirale u stanu. Mi smo ih tačno se videlo šta je tu problem bio i one su zadržane na lečenju u bolnici u Bačanskoj ulici. To je sud odredio onu zaštitnu meru obaveznog lečenja i čuvanja ustanovi zatvorenog tipa. Te osobe faktički nikad ni ne vide više svetlost dana. Njima je maltene situacija takva da ih oni tamo leče, ali redko ko izađe. Oni drže, prebaci ih posledno neka druga mesta zatvorenog tipa u okviru kaznenog popravnog sistema i provedu to, Boga mi, dobar deo života i tu neki skončaju unutra od raznih bolesti i tako dalje i tako dalje. Mislim, to su nepopravljive neke stvari. I drugo, te komisije posle koje donose, na primjer, odluku da li ih pustiti na slobodu, boje se ljudi jednostavno da ih puste, da se nešto ne bi ponovilo. Jer ni oni nisu baš načisto koliko su oni, da kažem, koliko je ta neka medicinska resocijalizacija uspela u svemu tome ili nije, i tako dalje.
Treba naći aktere, znači ljude koji organizuju te sekte. Njih je bitno pronaći. Da li su oni u stvari više nego svesni da, da to što rade zaluđivanje, apsolutno, a da oni uopšte nisu zaneseni tom idejom? Ne, ma nije, ne. Nego to, su oni to, faktički to, to, neki kao biznisu. Da su. Oni su biznisu, pa to je način sticanja početnog kapitala za neki kasniji ozbiljni biznis. Što kažu, tu se prvi milion zaradi, a onda idemo dalje nešto drugo da radi. Vrlo su svesni da se, da se oni bave jednom opasnom obmanom, i to nas, sa najosjetljivijom populacijom u jednom društvu. To je isto kao narkodileri. Nijedan ozbiljan narkodiler ne konzumira drogu. Nijedan. A prodaje tone ovamo, kokaina, heroina, ne znam čega. To je ista priča. Samo što ovde pripadnici tih sekti, odnosno njihovi organizatori, oni uzimaju imovinu od ljudi na taj način. Znate, jedno maloletno dete koje je nezrelo, koje još ima neki porodični, recimo, problem, nije u dobrim odnosima sa roditeljom, pod uticajem tih sekti ti ga dovedeš u stanje da on ubije svoje roditelje, onda mu uzmeš, recimo, imovinu koju ima od tih roditelja i tako dalje i tako dalje. Ima tu svega i svačega, Pavki. Tako da treba te ljude detektovati i treba ih stvarno drakonski pokažnjavati zbog toga. Dok se ne napravi neko zlo. Zla ima i previše. Evo sad vidimo da faktički nijedan slučaj ne može da pređe, da u stvari da prođe bez medija. Da li si ti imao neke situacije gde je rečeno da ne smeju mediji da saznaju? U moje vreme mi smo imali potparola za medije koji je s vremena na vreme, kad je to praksa recimo bila, izađe i da zvanično saopštenje o nekom događaju. Bilo ubistvo, bilo, ne znam, samoubistvo, nestanci, velike neke provalne razbojničke krađe i tako dalje, i daju se određeni podaci inicijalni na osnovu kojih mediji daju saopštenje javnosti, pa kad se takvi slučajevi reše, opet se da saopštenje, da su izvršioci lišeni slobode, da će biti predati nadležnom tužilaštvu i tako dalje. Drugačije je to malo bilo, nije bilo tog senzacionalističkog pisanja, objavljivanja neproverenih, netačnih stvari. Ne kažem da nije bilo, bilo je, ali ne ni približno u ovoj meri u kojoj je to sada. Videli ste na primjeru ubistva ove Jelene Marjanović. Šta se tu, Žarko, dešava? Ponovo celo suđenje, je li tako? Celo, sve iz početka ide. Ne znam, optužnica na 700 strana napisana i na kraju ništa. To mi nije jasno. Ne znam šta su pisali na 700 strana ako nema validnog dokaza. Ja sam to objašnjavao više puta, ja sam rekao i okolnosti gde ona pronađena i kako je živela i kako je vrsta povreda i propuste istrage, koja nije uspela da utvrdi gde je pravo lice mesta lišenja života. Da se više ne ponavljamo, to je postalo malo morbidno. Tako da evo, vidjet ćemo šta će tu biti, izgleda neće biti ništa i tako dalje i tako dalje. Da li ti misliš da postoji interes nekoga da se zapravo nastavlja ta? To je već sapunica, nažalost pričamo o ženi koja je pokojna. To da nije tužno, koliko ljudi je bilo još mnogo za koje se govori da su možda čak bili umešani, su i umrli umeđu vremenu. Eto, i njoj je umrla majka i ona nema nikoga, ima neku tetku valjda, ima samo sestru da, ili tako ima nešto. Ima sestru i to dete kod Marjanovića, da. Su isto umrli roditelji, da. I tako dalje. A ne zna se ništa, mi ne znamo, policija nije saznala lice mesta gde je ona ubijena. Jer ja i dalje tvrdim da lice mesta nije ubistva gde je ona pronađena, da je tu samo bačena, da je lice mesta nije pravo utvrđeno. I zašto je, ostaje čuveno pitanje zbog čega državni tužilac je tek posle 16 dana dao nalog policiji da izvrši pretres kuće Zorana Marjanovića. To je ključno pitanje. Da li možemo da govorimo da je
da je tu reč o nekom zataškavanju ili šta se dešava. Pa zato što koji... ta, za, tu, za nju niko nije, mislim, ja ne kažem, ajde, ne kažem da je ona beznačajna, ali u estradnom smislu za nju mislim da 99% ljudi nije čulo uopšte da ona pevačica. A po čemu je značajna bila? Za nju niko nije čuo, ja ne znam, nikad nisam čuo za nju kao pevačicu, niti jednu njenu pesmu, niti za njenog muža, niti bilo šta dok se to nije desilo što se desilo. Tu se govori bila je s, ne znam, nekim moćnim pojedincem. Bile su razne gluposti i tako dalje i tako dalje. Mnogo gluposti je tu bilo. Na kraju krajeva, valjda je policija istraga je to sve trebala da proveri, te navode, to su takozvana javna pogovaranja koja takođe mogu biti predmet policijske, odnosno tužilačke provere, istrage, pa doći do nekoga zaključka, do neke činjenice. Da li je to rađeno? Nije. Samo znam da je tužba bila na 700 strana. I ništa. Pazi, na 700 strana napišeš tužbu i ništa. Malo mi je to čudno. Iskreno rečeno. Da se vratim u neke prošle događaje, da ih pomenemo, koje nismo do sada pominjali. Evo, imao si situacije gde si sigurno čuo od kolega da su bili u poteri, da je neko pucao na njih i tako dalje. Bio je slučaj ovog Siniše Simića iz Smedereva, koji je pobegao iz zatvora, pa je ubio policajca i tako dalje. Čovek iz Smedereva, koji je... Gde to bilo? Na Dedinju. Pa dobro, to su poznate stvari kojima se mi nismo bavili. To je, on je osuđeno lice koje je pobegao i mi, to nije bilo predmet našeg interesovanja i rada. To su ove službe policijske koje traže te ljude i tako dalje. To nismo se mi bavili s tim. Dobro, ti si izgubio kolege. Mi smo radili, moje kolege su ubijene, dvojica kolega je ubijena iz zasede, a ovi ostali su ubijeni u okršaju sa kriminalcima. Jeste imali situacije nekad da je neko od kolega tvojih bio optužen za neki slučaj, za neko ubistvo ili tako nešto, da si istraživao? Naravno da je bilo. Kako se tad postupa? Postupaš normalno, kao i klasičan kriminal. Mi u tom trenutku ne znamo da je kolega to uradio. Kad imamo NN ubistvo, mi ne znamo da kolega stoji iza toga. Nego kroz rad dođemo do toga. Imali smo kolegu koji je ubio Gorana Marijanovića, onog bombaša gore na Olimpu, i njegovu devojku. Onda kolega je ubio Jarkana Mandića i ovoga Garića, pripadnik PJP. Pa smo imali kolegu Kurak, ubio je Vladu Petrovića na Dorćolu, Miroslav Kurak, ovaj što je bio optužen za Ćuruviju. On je ubio Vladu Petrovića. To ono što je meni poznato, što smo mi radili. A bilo je dosta kolega koji su upetljani, recimo, bili u imovinske delikte. Tu su više bili upetljani. Razbojništva, oružane pljačke i tako dalje. Tu su, to ove kolege sa drugog odeljenja, oni više su imali susreta sa takvim stvarima. Evo, kažem, ja sam nabrojao ovo što smo imali, gde su kolege direktno bili izvršioci ubistava. Šta se onda priča po krugovima? Ovako, pa znate kako, njihov motiv je bio sticanje imovinske koristi. Kao vrsta plaćenog ubice su bili. Eto, jednostavno, prosto rečeno. Pripadali su tu i za određenu sumu novca su izvršili to krivično delo. Za tu sumu novca. Jednostavno. Naručioci su bili i uglavnom su to ljudi iz kriminogene sredine. Angažuju policajca zato što policajac ima oružje, zna da barata oružjem, ima značku, može znači da uđe, da priđe bez ikakvog problema i da počini delo. Garić je ušao Interkontinental, sedeo je, pio je kafu, maltene sedeo je Arkanu iza leđa, ustao i ubio ga. Eto, to je to. Tako da, bilo je
bilo je tih slučajeva, ali kažem, više su kolege naše padale na iznudama, radili su ta krivična dela, ucenama, izvršenju krivičnih dela razbojništva, i to su bili na nivou organizovanosti. Jednom je to neko reketiranje, šta je to? Ne, razbojništvo je oduzimanje tuđe pokretne stvari. Bilo je jedna grupa policajaca jedne godine sa Čukarice i Vračara, bilo ih je 19 u grupi koji su harali po vojvođanskim nekim gradovima, selima, išli na tipovana kuće, stanove, ljudi za koje se pretpostavljalo da imaju dosta novca. Imao si i posla isto sa estradom. Jel bilo nekih gde, na primjer, kad dođete negde pa imate situaciju da morate da saslušavate neke ljude koji su estrade ili tako ako, nešto? Ako su bili u svojstvu očevidaca, da. Ako je bilo u nekom noćnom klubu, u nekoj diskoteci i tako dalje, gde su oni bili kao gosti, tada je bilo, ali ne u tolikoj meri. Recimo, kad je ubijen Mokica Dapčević u ovoj pizzeriji Knez dole kod Patrijaršije, tu je zamena ličnosti bila i bile su dve naše poznate glumice, recimo, očevici događaja. Dve baš naše poznate glumice, pa smo razgovarali s njima. Oni su bili samo očevici, ništa više. Tako, bilo je tih situacija gde su bile, ali kažem, kao očevici na licu mesta. Ne, ni na koji način kao neki izvršioci, pomagači, prikrivači i tako dalje. Ne. A ovo vezano za ove ličnosti kojima je zabranjen ulazak sada u zemlju i tako dalje? To mi krvni delikti nisu to radili. A šta misliš generalno o tome? Da se sad neke, to su uglavnom žene koje su, ajde kažemo, koje se predstavljaju kao da su starlete ili da šta kažem, već? Tu može biti pavke svega i svašta. Starleta može prenositi, što nije problem, padale su sa drogom koje su stavljale u prezervative, onda to gurali u svoje polne organe i tako dalje, nebitno. One mogu obavljati druge, mnogo opasnije poslove, da nameste nekoga pavke, da ga da izvuku određene neke informacije i tako dalje i tako dalje. Jel muškarci ko muškarci na jastuku, žena svašta pričaju i tako dalje. Može služba da ih ubaci, da se zalepe za neku bezbednostnu, interesantnu ličnost, mogu da otruju neku stranku koju naruči neko, mogu čoveka da odvedu na neku poziciju da dobije metak u glavu, gde će ona biti kao, eto, slučajno se tu zadesila i tako dalje. To je sve nešto normalno što u svetu funkcioniše. Uglavnom, one su dobra maska za odrađivanje određenih poslova. To što naša država zabranjuje sad njima ulazak, to mi je malo, ja bi to pustio, pa kontraobaveštajno bi ja to pokrio. Znači, preobratio bih da onda rade za našu stranu. Eto, iskreno rečeno. Mnogi kažu da su te žene zapravo one koje sve znaju, koje su bile, ne znam, i sa poznatim ovim narkodilerima. Znaju ni periferne stvari samo. Je li ima neka koja sedi pored njega i koja zna sve? Ne. Jako retko. Ti ljudi su uglavnom ozbiljni narkodileri, su oženjeni ljudi, imaju svoje porodice i tako dalje. A takve likove oni koriste za druge neke stvari. Ja opet ti kažem da se dobiju od nekog... Je li oni im podmeću konkurenciji i tako? Pa podmetne, može da podmetne konkurenciji, da bude, što kažu, undercover agent u redovima konkurencije, da prikupi određene informacije, može da ih, kažem ti, namesti negde, na nekome mestu gde posle budu likvidirani i tako dalje i tako dalje. Vrlo, vrlo moguće. Jesi imao neki slučaj? Ne, tako? Ja radeći na krvnim deliktima nisam imao takav slučaj. Da je neka devojka ili žena namestila svog momka, muža, nebitno da bude ubijen ili tako dalje, za droge ne znam, jer nisam se bavio narkoticima,
ali da je direktno, imao sam u stvari jedan slučaj gde je svoja žena iz svojih onih oportunih razloga namestila svog muža ocu da ga ubije. Eto, a koji je motiv bio? Motiv bio da se ne bi odselili iz Beograda tamo u njihovo rodno mesto u Bosni, odakle su bili došli u Beograd za vreme rata. Eto, to je motiv bio. A slagala je ocu da je njen muž stalno tuče, maltretira i nju i dete i tako dalje i tako dalje. I to je ocu ona ispričala priču, koji je bio penzionisani oficir, čovek koji je skoro imao 80 godina i koji je osetljiv na te stvari bio. I oni se dogovore jednu noć da će ona njega tačno u određeno vreme poslati u apoteku kao za dete da kupi neki lekić. I kad je čovek izašao na vrata od stana i krenuo na stepenište, otac tu bio sakriven po prethodnom dogovoru sa njom i ubio zeta, misleći da on stvarno tuče i bije njegovu ćerku i tako dalje. I naravno on je na sudu to sve potvrdio, rekao da nije ga ona namestila, nego da je on eto nekoliko večeri čekao tako da u slučaju da se pojavi da će ga, da je hteo da je on sam na svoju ruku bez znanja ćerke i tako da je ona... Hteo da izvuče. Jeste, ona je nama ispričala sasvim drugu priču. I šta to znači? Ko je bio osuđen na kraju? Niko. Otac crni je osuđen, bio sa 80 godina, koji je umro, verovatno posle godinu dana u zatvoru i tako da. On je negde živeo na placu nekom kod Malog Požarevca. Eto. A ta žena? A ona je u blokovima živela i ona je posle tog sudskog procesa koju je imala, pošto je bila učiteljica, vraćena da bude i dalje učiteljica. To je ono što je strašno. Da, to je baš... Pogotovo što je ona tebi, kažeš, priznala, mislim, ne, na sudu je priznala. Ne, ona je sve lepo ispričala, mislim. Mi smo to prvo pripremili celu priču. Nije računala da će otac da je brani, nije, pa da... No. Nije računala na to da ćemo mi sve to lepo prvo odraditi, pa onda nju dovesti na razgovor. Jer ona je pričala da je tuče muž, da ovo, da ono, onda da je počeo da diluje sa blanko vozačkim dozvolima, s nekim sumnjivim tipovima, što to nikakve veze sa mozgom nema, nego je čak čovek na Palama napravio hotel koji je iznajmljivao Umproforu i onim ljudima gdje su imali vrlo lepu zaradu i čovek je hteo da se vrati, da ne živi ovde ko podstanar u Beogradu. Međutim, njom gospođi se svidelo da živi u Beogradu i eto, to je motiv bio jedini da ubije muža. Tako. Eto, to je klasičan slučaj gde je žena namestila svog muža, da sam ja imao takav predmet. Često stradaju... I ono što sam ti pričao za Selimir, onog pukovnika, što ga je ubila isto žena na Savskom nasipu, na, što je posle... Ali ona je bila profesionalni prevarant. Eto, da bi uzela stan i tako dalje. I pobegla iz zatvora i živi u Americi dan danas. E sad, eto, kažeš, pobegla iz zatvora. Ovde su gostovali ljudi koji su nam govorili kako se beži iz zatvora. A nama deluje to kad te neko zatvori da nema šansi da se pobegne. Jedino u slučaju nepažnje, ne znam, na nekoj, ajde kažem, kada si, ne znam, na vikend odsustvu ili tako nešto, da onda... pa kažu prva misao, ne znam koliko vreme, različito su odgovarali na to pitanje, samo razmišljaju kako da pobegnu odatle. A onda posle neki prihvate da su u zatvoru i pomire se sa svojom kaznom i sudbinom, a drugi onda te kreću da kuju planove o bekstvu. Kakav on, eto što ti kažeš, ova žena je otišla u Ameriku. Oni moraju znači da sve što imaju ovde da zaborave. Samo da ne bude u zatvoru. On ne može da se vrati više u Srbiju, ne može, pa ne, uvek, ne, nikad ne može mirno da spava i tako dalje. Pavke, ja nisam ti baš najbolji saradnik za tu priču oko zatvorenika, zatvora i tako dalje. Ja sam ih slao uglavnom u zatvor, nisam se bavio posle kako i oni tamo žive i rade i tako dalje. Ali bekstvo iz zatvora može da bude i da budu potplaćene određene službe, trenutak nepažnje čuvara, onda drugo oni imaju, idu da obavljaju određene poslove, da rade, imaju tako, šalju ih na, kako oni kažu to,
šalju ih recimo da rade u okviru zatvora, ima hotel, restoran, pa tu rade, odakle mnogo lakše, i pobegnu ljudi, dešava se to, nije to nikakav problem. Organizovano bekstvo bude, mogu da uzmu čuvara kao taoca, pa da pobegnu i tako dalje. Ali uglavnom vrlo brzo, koliko je meni poznato, bivaju uhapšeni i to. A neki ima uspe, boga mi. Ja sam radio recimo jednog dečka, Tomaš Ćurčić se zove, ubio je 92. godine ili treće, ne mogu sada da se setim, nekog Igora Popovića, Bibilija, ubio ga je na ulici i mi smo ga uhapsili, Brte i ja smo ga uhapsili, dobio je 15 godina zatvora i pobegao je iz Abele i završio je isto u Americi. Nikad više se nije vratio. Hoće li se naći ljudi koji su ubili ovog MMA borca? Pa oni su sad pod potragom, oni su identifikovani, dokazano je da su oni to uradili, sad ih treba fizički pronaći i predati ih tužilaštvu. Ma naravno da će biti pronađeni pod uslovom, oni mogu pobeći negde, raspisaće se poternice Interpola za njima, sa njihovim otiscima, sa njihovim DNK profilom, sa njihovim fotografijama i tako dalje. Tako da ja mislim da će biti oni pronađeni. Ili čekaju malo da se stiša vreme, pa sa svojim advokatima da se dogovore i eventualno da se predaju. Ali mislim za ovo delo koje su počinili i način na koji su izvršili ovo krivično delo da ih čeka, boga mi, velika, velika robija. Da li ta činjenica da su oni sada u bekstvu, neko bi rekao sad ćemo da vam dodamo, da je zakon da mu dodamo još 10 godina samo zato što je u bekstvu? Nema tu dodavanja, oni odgovaraju za konkretno krivično delo koje su znači počinili. On ima pravo da se... ima pravo da laže, da beži, da se krije, to je njegovo... Znači nije mu otežavajuća okolnost? Ne, nikakva otežavajuća okolnost mu nije, niti olakšavajuća ako se sami predaju. Znači to nije ono kao otišao, predao se pa ćemo da mu ublažimo kaznu. Ne, nema olakšavanja tu ništa. Način na koji su oni izvršili ovo krivično delo je jako surov. Izbosti dečka sa 19 suboda, pa onda izvršiti pokušaj ubistva nad dečkom koji je pokušao da spasi ovoga momka, to je dodatno otežavajuća okolnost. I direktan umišljajima. Njih je neko pozvao i rekao im je da je ovaj momak MMA borac u kafiću, oni od ranije imaju neki sukob da ih je ovaj MMA borac prebio tog jednog od njih i oni su direktno došli sa namerom da gubiju. Znači imaju direktan umišljaj. Nisu oni bili tu pa da su se unutra sporečkali pa došlo do incidenta. Nego je njih neko pozvao, oni su došli sa namerom da to urade. I uradili su. Znači, to je direktan umišljaj. I kolika je tu kazna? A boga mi, 40 godina, eto. Tu nema priče. Kako se sprovodi ispitivanje? Evo, kad gledamo neke stare filmove i ostalo, onda ispada da policija uzme da izmlati nekog i da prizna onda i što jeste i što nije radio. I kad prizna, nema dokaza, ide kući. Moraju se naći materijalni čvrsti dokazi, tada si predmet završio. A prebiti čoveka da bi on priznao, ništa od toga nemaš ako nema materijalnih dokaza. Nema očevidaca, nema sredstva izvršenja, nema tragova sa lica mesta koji ga direktno mogu povezati sa izvršenjem krivičnog dela, nema motiva i to što stinjemo palio peše šamara i tako dalje, on to je ispričao. Drugo, po zakonu o krivičnom postupku, saslušanje osumnjičenog bez prisustva branioca i tužioca na sudu ne znači ništa. Ne znači ništa. Tako da... Znači on može sve da prizna, a posle da kaže odričem se te izjave koje sam dao. Ne, on ako prizna u prisustvu branioca i tužioca i ako nema čistog materijalnog dokaza, ali da da motiv, način izvršenja koji se da kaže... poklapa sa lice mesta i tako dalje i tako dalje, može biti osuđujuća presuda. A ti njega da saslušavaš bez branioca i tužioca, pa ga pritom fizički zlostavljaš da bi on samo priznao delo, pa i da mu nađeš materijalni dokaz bez prisustva branioca i tužioca, pada sve u vodu na sudu.
pa da ne smeš po ZKP-u. Ne možeš po ZKP-u. Dobro, znači ako ga, ako on prizna i bez materijalnog dokaza možeš da ga osudiš. Ako prizna i objasni kako je sve uradio. Ako prizna u prisustvu branioca i tužioca, shvati čoveče, mora, prisustvo tužioca i branioca je obavezno, kod saslušavanja za teška krivična dela. Dobro. I za najlakša krivična dela branioc mora da bude. Tužilac ne mora da odobrenje samo za saslušanje, ali bez branioca ne može ništa da se radi. Dosta ljudi koji su ovde bili takođe govore... Ne smeš poligraf da uradiš bez prisustva branioca. Znači mora da se konsultuje sa svojim advokatom da bi otišao na poligrafska... A može i da odbije. Ima pravo da odbije, jer poligrafsko testiranje ne predstavlja dokaz na sudu. Odnosno, rezultati poligrafskog testiranja. Govorili su ovde nema tela, nema dela. Je li to tačno? Pa u principu može, ok, stoji ta teorija. Međutim, ako vi imate grupu koja je vršila ubistva, grupu, pa iz te grupe imate jednog dvojicu koji su pristali da budu svedoci, saradnici u toku krivičnog postupka i daju validne dokaze, daju validnu priču. Može se uvek dokaz Pavke negde naći. Recimo, ako je ta neka grupa ubila veći broj ljudi na različitim mestima, pa oni znaju gde su ta... Tako smo mi pronašli Ivana Stambolić. Sa mnom je razgovarao, odnosno ja sam razgovarao sa Dušanom Maričićem Gumarom, koji je ispričao, dao celu priču na koji način i pod kojim okolnostima su oteli Ivana Stambolića, odveli ga na Frušku goru, ubili i gde su ga zakopali. I mi smo pronašli telo, sve i završili. To je čist dokaz. A da niste našli? Da nismo našli telo, bilo bi prostora za odbranu. Ali ako njih pet kaže da su oteli i ubili Ivana Stambolića, onda to može... još posebno u ono vreme, pošto je bio atentat na premijera, vanredno stanje, takva je psihoza je stvorena, Pavke, u javnosti i u društvu, prošlo bi to. Ali vrlo je nezgodno ako se ne nađe bilo kakav dokaz za posebno telo od lica koje je ubijeno. Jako teško. E sad recimo u ovom slučaju što imamo sad sa Belivukom, tu imaš koliko, dva, tri ova svedoka saradnika u postupku. I oni su ukazali na određena mesta, pronađeni su neka tela, ta kuća u kojoj su bijali te ljude, pronađeni su DNK, njihovi Pavke profili i tako dalje. To su takozvani posredni dokazi i oni vrlo su validni na sudu. U sklopu ostalih stvari koje se dešavaju, drugih veštačenja, izjava i tako dalje. Jesi li imao nekad... A sad, da imate ono tet-la-tet, što bi rekli. Čovek ubio čoveka, sve sam uradio, zakopo ga, očistio se od bilo kakvih dokaza, nema sredstva izvršenja, nema bioloških i fizičkih tragova, nema tela. Ništa. A da li si nekad imao situaciju da moraš sa maloletnicima da razgovaraš kao o eventualnim osumnjičenima? Pa bilo je situacija, ali uglavnom kad su maloletna lica, mi smo ta lica davali odeljenju za maloletničku delikvenciju, takozvanom šestom odeljenju Uprave kriminalističke policije, zato što oni imaju sertifikate za rad sa maloletnim licima. Ali recimo mi smo, ako dođemo do podatka, na primjer operativnog, gde je bilo ubistvo neko, pa dođemo do operativnog podatka da su učinioci eventualni ti, mi to posle odradimo sve one neophodne kriminalističke obrade, pohapsimo ta lica i ako su ono baš klinci, mi uz određenu izveštaj i u dogovoru sa tužilaštvom ta lica predamo u odeljenju za maloletničku delikvenciju. Eto, sa svim našim dokazima koje prikupimo njihovim radom i onda oni imaju posebno i tužilac za maloletnike i ta lica se predaju njima u nadležnost. Imali smo ubistva novinara,
vidimo šta se desilo sa ovim slučajem Ćuruvija. Šta ti misliš o tome? Pa sad ću ti reći, Pavkin, mi smo zadužili bili taj predmet kad se desilo to ubistvo. Radili, to je bilo jako teško u to vreme, bilo šta raditi, ili je to bilo vreme agresije NATO pakta na našu zemlju, ali smo, eto, kroz neki rad i tako dalje, nismo došli do validnih podataka. Razgovarali smo i sa gospođom, ovom Ćuruvinom ženom Brankom Prpom, koja je, što kažu, direktan očevidac, bila celog događaja, videla izvršioce, čak jedan izvršilac nju udario u predelu glave, i otpale su sve one priče da su tu izvršioci Romić i Kurak i tako dalje. Ona je to negirala, da to nema veze sa njima, da su oni direktni, ono što kažu, ili neposredni izvršioci. E onda je opet tu, Pavke, umešala se javnost, mediji, politika dnevna. Zamislite vi emisiju koju započinje na Brankica Stanković, onoga insajdera, koja kaže: dragi gledaoci, dobar veče, danas se, ne znam, navršava toliko godina kada je Slobodan Milošević sa svojom suprugom Mirjanom Marković naredio načelniku resora državne bezbednosti Republike Srbije Radomiru Markoviću da ubiju novinara Slavka Ćuruviju, što je Marković uradio jer je dao direktno naređenje Milanu Radonjiću, načelniku Beogradskog centra DB-a, a koji je naredio Ratku Romiću i Kuraku da izvrše to ubistvo. E, tako emisiju počinje. Kao da je to bilo ono legi artis, gotovo, završeno sve. Bez jednog dokaza, niti su ljudi uhapšeni bili, ali tako je ona emisija svoje započinjala. I znaš ti, kad stvoriš jednu psihozu u javnosti, i koja gde ljudi stvarno poveruju u tako neke stvari, sve ja to razumem, ljudi nisu upućeni u te stvari, ne znaju neke relacije, odnose i tako dalje, i poveruju. A ja sam i tada, mislim, govorio da služba kao služba nijedan motiv nije imala da ubije Slavka Ćuruviju, posebno u vreme agresije. To tada Miloševiću, na primjer, samo bi to išlo na štetu da se takva jedna stvar uradi. Anatemisan si već kao neka zemlja koja čini teška krivična dela prema civilnom stanovništvu, prema Albancima, prema muslimanima. Još je bio Vaskrs tog dana. Vaskrs bio, to je jedna simbolika. I oni tako su nazvali onaj specijal Mafijani ubijan Uskrs. Tako je. Su nazvali, i da. Kako se zove, i što sam hteo da kažem, ubiješ novinara koji je zbog pisanja tekstova predsednik Republike da naredi to da se uradi, ili UDBA, neko iz UDBE, da kažem, ajde, neki otuđeni deo UDBE da je to uradio na svoju ruku. Kome to odgovara? Odgovara neprijateljima ove zemlje to što se uradilo. Drugo, tu je meta obrade DB-a u toj akciji Ćura nije bio direktno Slavko Ćuruvija, nego ljudi koje je on kontaktirao u to vreme, a to su bili neki američki državljani koji su bili u Beogradu. Pa sasvim je prirodno i normalno, Pavke, da u vreme rata bezbednosno proveriš ko su ljudi koji dolaze iz SAD-a ovde i kontaktiraju Slavka Ćuruviju. Da vidiš ko su, kojim povodom, da ih staviš na mere da se prisluškuju, možda su aktivni agenti i tako dalje i tako dalje. A dobro, ali da. Naslovi neki u novinama, da. Ćuruvija dočekao bombe. Je li to medijski samo bio obračun sa njim? Pa to je medijski, to je po meni, to je medijsko spinovanje cele situacije. Ali mnogo novinara u to vreme isto, Pavke, je imalo jedan negativan stav prema ratu, prema predsedniku Republike. Više je novina bilo koje su bile protiv Miloševića, nego šta je tada na Miloševićevoj strani, bila je samo politika i nijedne druge novine. Sve ostale novine su bile, da kažemo, antirežimske. I sad ti baš tempiraš Slavka Ćuruviju da ga ubiješ. Baš njega. A on je prethodno imao vrlo korektne odnose sa porodicom Milošević, posebno sa Mirom, bili su prijatelji, da kažeš. E sad što su se
mimoišli u nekim političkim stavovima i tako dalje, pa to po meni nije razlog da nekoga ubiješ, a posebno u vreme agresije. Možda bi ja bio među prvima koji bi poverovao da država stoji iza tog ubistva, da je to bilo u neko mirnodopsko vreme, da nije bio ovaj rat. Mi smo za vreme Sablje razgovarali sa Milanom Radonjićem, išao je čak čovek i na poligraf i Ratkom Romićem. Znaš, kad nema dokaza, nema. Oni ljudi ne beže od toga da su radili akciju Ćuran, da su ga propratili, videli ko su ti ljudi, s kim se sastajao i tako dalje. Ali ajde ovako, da li je tebi, Pavke, logično da čovek koji je načelnik Beogradskog centra DB-a, znači vrlo visoka funkcija u službi državne bezbednosti, u dogovoru sa načelnikom resora Radetom Markovićem organizuješ akciju Ćuran, za koju zna mnogo ljudi u službi, gde je angažovano preko 50 ljudi koji rade, i da ga ubiješ? Da li to tebi normalno? Pa neko tih pet, bare od tih 50 ljudi će otići pa će nekome ispričati šta se desilo, što je nešto prirodno i normalno. Možda ljudi psihički to ne bi mogli da prikriju, da ćute, opterećuje to ljude, posebno ljude koji nisu, da kažem, tako našpanovani, koji, eto, veruju u priču, zakon, policija, sud i tako dalje. Da, na šta sam teo te pitam, da li si nekad pomislio za neki slučaj da ipak država stoji iza toga? Pa mi smo dokazali da država stoji iza Budve. Direktno smo dokazali pokušaj atentata na Vuka Draškovića, gde recimo nekoliko dana pre atentata dokazali smo prisustvo dva operativca DB-a, od kojih je jedan stručnjak za otvaranje brava, da su bili u neposrednoj blizini kuće ovoga Vuka Draškovića, tim poslom su bili tamo. Zatim vojska je dala direktnu logističku podršku ovim pripadnicima JSO-a iz Tifta do Budve i izvlačenju iz Tifta za Beograd. Direktnu logističku podršku je dao generalštab srpske vojske. Što znači da je država tu direktno uključena, je li tako? Jer vojska i policija su eksponenti države. To smo dokazali. A što se pominje da je poslat zemunski klan da likvidira? Nije zemunski klan bio, nego pripadnici JSO-a su bili. Po imenu smo dokazali, Berček je isto bio i on je pucao na Vuka Draškovića, ovaj što je bio Ivana Stambolića. Mogu da kažem, jer smo to napisali u krivičnoj prijavi i to je procesuirano, završen predmet. On je osuđen. Osuđen, naravno, i tako dalje. Nije hteo da ubije Vuka Draškovića, nije hteo. Rekao je ovom gumaru, komandantu JSO-a koji je u to vreme bio, ne mogu, kaže, da ubijem Srbina, i kraj priči. Samo je opalio jedan metak i okrznuo je Vuka tu negde u predelu glave ili uha i tako dalje. E sad se postavlja pitanje, kao zašto nisu ponovo zapucali ako su hteli da ga likvidiraju? Kako ponovo? Pa, na primer, pucali su, promašio, okrznuo. Nije promašio, namerno je to uradio. Rekao je, neću da ubijem Srbina. Neću Srbina da ubijem. To je rekao Berček i nije hteo da puca. Samo jedan je metak čisto radi reda to uradio. I onda je rekao, čoveče, znaš šta će nam Legija uraditi kad se vratimo, što nismo izvršili naređenje i tako dalje. Baš me briga šta će da kaže, ne mogu Srbina da ubijem, iz čista mira. Eto. To je njihova priča. Ali su osuđeni za pokušaj ubistva. A ovo za Ibarsku... Ibarsku magistralu... To nije država. Pa kako nije država, resor državne bezbednosti ga ubio? Da, to kažem. Pripadnici specijalne jedinice za specijalne operacije resora državne bezbednosti. E sad, mi nismo našli konekciju od Legije ka drugim ljudima. Nama je Legija najviši nivo bio u tom terorističkom aktu. Legija je došao kod njih sa pričom danas, na nekoliko dana pre atentata, moramo tog dana da likvidiramo jednu ekipu
Albanaca koja vozi ogromne količine para iz Švajcarske na Kosovo za teroriste. I oni su pripremili taj kamion pun peska i držali ga na parkingu gore ispred Instituta bezbednosti gde je danas sedište BIA. I ko je bio uključen u pratnju Vuka? Pa je služba državne bezbednosti. I javili su Legi da će Vuk tog i tog dana oko toliko sati, pošto su mu slušali telefone, ići na Ravnu Goru. On, Veso Bošković, Vukova supruga, četiri telohranitelja su bila i tako dalje. I oni su natempirali se u kontrasmeru iz pravca Lazareca prema Beogradu i kad su javili ovom Bujoševiću i Iliću da se ovi kreću na tom ravnom delu puta, oni su smotali kamion u levu traku, udarili ovog Audija u kome sedeo Veso Bošković i Vuk, a prethodno nisu znali da se Vuk zamenio, da je iz tog auta gde su telohranitelji bili, otišao i seo sa Vesom u Audi, da ne bi kao Veso zaspao sam u kolima, seo je sa Vesom u Audi. To je Vuk u glavu spasilo. Veso je poginuo ono pukom u vrat, Vuk imao samo manju rasekotinu na glavi, a onda je ovaj ceo kamion prešao preko ovog BMW-a, jer su Bujošević i Ilić mislili da je Vuk u BMW-u sa telohraniteljima. Pregazili ga, zapalio se skroz dole, pao kamion na njega i tako dalje. Znači, to JSO nije mogao sam da uradi, morao imati logističku pratnju od strane operativaca službe državne bezbednosti. Tako da, Pavke, to je dovoljno da zaključak imaš da je država učestvovala. A zašto je država htjela da ukloni Vuka Draškovića? Ne, nismo dobili. Kad on nije mogao da pobedi na izborima. Ti momci su nama pričali sledeću stvar. Da oni uopšte nisu, oni nisu smeli da pitaju Legiju, recimo, ni za jednu akciju koju su izvodili. Ni za Ivana Stambolića, ni za Budvu, ni za Ibarsku magistralu. Jednostavno, njima je to naređeno i to je završena svaka priča. Oni kad su došli tu veče, vratili su institut posle Ibarske magistrale, oni su sedeli i gledali vesti. Oni nisu imali pojma da je to Vuk Drašković bio, i odnosno delegacija SPO-a koja je išla na Ravnu Goru. Nego su na vestima čuli i počeli da plaču. Pa mi smo ubili Srbina, pa šta je ovo, i Legi je ušao, kaže, tišina, brimo da vam jebe milosnu mamicu, samo još čujem da ste progovorili. To je priča Dušana Maričića Gumar. Sledeća stvar, šta je Pavke bitno? Dolaskom na lice mesta, na kamionu su bile njegove originalne tablice, na ovom, da kolokvijalno kažem, kamionu ubici, koje su ljudi iz naše službe skinuli na licu mesta. Kao da prikriješ. Šta da prikriješ? Pa taj kamion ima broj motora, šasije, koji je evidentiran u Upravi za bezbednost saobraćaja, ima svoj dosije taj kamion. Tog dana smo mi znali čiji je kamion i odakle je kamion. Tog dana, odmah smo saznali za sat vremena. Za sat vremena smo saznali, Pavke. I mi smo predočili dole, ali je rečeno silans. Svašta smo čuli. Rade Marković je u Sablji, kad sam razgovarao sa njim, ispričao vezano za Ibarsku, da. Jednog dana on kad je došao tamo u Lipovicu, video Legiju, neki kamion u šumi, Raba. Ti čuo si za kamion Raba? Kako ne, mađa. Četvorosovinac. A ovaj što je bio na Ibarskoj je Mercedeso. Pa su skinali one oznake Rabine i stavljali od Mercedesa. I da ga prefarbaju u boju koju je imao ovaj Mercedes. I pitu ih Rade, šta radite to? Kaže, ma čuti Rade, znaš ono sranje što je bilo u Nibarskoj, to smo mi uradili. Saobraćajka, kaže, jebi ga, bila, sad mi dodemo da se prijavimo, reće da smo to uradili iz političkih razloga. Ja znam, kajem,
gospodine Marković, što niste to prijavili policiji i tako dalje. Kaže, kako da prijavim kad je mesec dana pre toga vodio, došao kući kod mene, kad ja nisam bio kod kuće, vodio mog sina na rock koncert i vratio ga kući. Dao mi je signal, znak s tim šta me može snaći ukoliko ga prijavim. Dobro, a imali ste još takvih slučajeva, evo, za Dadu Vujesinović kolaju neke priče neverovatne. Je, na primjer, koje? Pa tu se priča i samoubistvo, pa se ide na to da je ne znam, da je, te da je naručio, ne znam, Mladić, pa Arkan da je naručio, pa svašta se priča. Zato što je ona pisala između ostalog i o tom. Pa vidi ovako. Pošto priča u javnosti od njenih kolega ide, da je ona imala 4 neka VHS kasete sa ratišta, pa nek neko tih kolega vidi ko je ispričao nekome van njihove redakcije da ona ima te kasete. Znaš, a nek se manu glupih i šupljih priča. Ništa više. Dobro, ali opet uvek se smatra da ubistvo novinara je kao... Kao ubistvo sve te krave, jel tako? Pa nije, znaš percipira kako? Percipira se... Ubijeni evo, su... priča se o ovom Kašogiju tamo koji je stradao u ambasadi. I šta je bilo? Ništa. Pa ništa nije bilo. Ništa. Jel ne zna se šta je pravi motiv? Dada Vujesinović po odluci našeg tužilaštva je samo ubistvo. A svako ko drugačije misli, ima pravo da izvede dokaze, da sprovede istragu i da podnese nadležnom tužilaštvu dokaze, podnese prijavu u svetlu novih dokaza. Koliko su pričali Ćuruvija, gotovo, rešeno, 200 godina robije, milion godina robije i... Šta, i te sudije su korumpirane, prljave. Pa ne može, 6 sudija je donelo odluku da ti, za te ljude ne postoje dokazi. Lepo je rekao onaj sudija, možda su oni izvršioci, ali mi nemamo ni jedan dokaz s kojim možemo potkrepiti našu tvrdnju. Nema dokazi, ne postoje. Pavke, znaš kad dokaz ne postoji? Znači onda bi svakog mogli sad posumnja neko na tebe, Pavke, koji je bio gost kod tebe ovde u emisiji, pa ga neko ubije negde na ulici, sticajem nekih okolnosti i dođu i tebe uhapsi i kaže Pavke, ti si ga namesti zato što je bio kod tebe u emisiji i ti odeš na robi. Eto, tako ide. Ne, taj princip ne može. Mora da postoje dokazi da je neko nešto uradio. Čvrsti materijalni dokazi, posebno kad su teška krivična dela u pitanju. A svako ko misli suprotno, takođe ima pravo, može da angažuje i komisije i advokate, da sprovede istragu i da podnese kao najobičniji građanin krivičnu prijavu da je neko ubio Dadu Vujesinović. Ko? Kako? Zašto? E, to je ono što ti teoretičari ne mogu da odgovore na ta pitanja. Ne mogu da odgovore na ta pitanja. A to... doći kod Pavketa u emisiju ili na ove neke leve televizijske stanice s nacionalnom frekvencijom i pričati gluposti, to je najlakše. Ali moraš sa dokazima izaći. Ja Zibarsku mogu da pričam zato što ima materijalne dokaze. Mogu za Budvu da pričam, ima materijalne dokaze. Za Ivana Stambolića, pa imamo materijalne dokaze. I sve su osuđujuće presude na osnovu tih materijalnih dokaza. A gde su dokazi za Ćuruviju? To, bazna stanica Romića u kraju gde je ubijen Ćuruvija, pa to je smešno. Pa tu da sam ja svaki dan 5 puta kolima prolazi, jer sam radio 29. novembra. Pa šta, moj službeni telefon da je bio na baznoj stanici, šta, trebao sam ja u zatvor da idem. Zašto? Pa eto, zato što sam bio policajac. To su gluposti najobičnije, Pavke. Moraš naći dokaz, pa sa dokazom lamentiraj i pričaj. A pričati šuplje i suve, naručene priče od nekoga, to je najlakše. Nama je ubijeno iz zasede, ubijen je naš inspektor sa krvnih delikata Dragan Radišić, ubijen je naš bivši načelnik krvnih delikata iz zasede Dragan Simić, pa nismo rešili.
Ako smo, vi znate... Ma ne primer, znamo ništa. Ne znate ništa. Ma ne mogu da znam kad nemam ništa. Nemam motiv, nemamo očevice, nemamo ni jedan dokaz koji bi upućivao na nekoga ili neku grupu ljudi. Je neko probao onda u tim situacijama da nagađa pa da proba da nema nešto ja na svoju ruku da... Ne mogu ja da nagađam ništa. Dobro, ali ne mislim ja, ovako koristeći resore države i ostalo. Nikakve mi resurse države nismo mogli koristiti zato što je državu baš briga bilo ko je ubio te ljude. Njima je bitno ko je ubio Jelenu Marjanović, a ne ko je ubio bivšeg načelnika odeljenja za krvne i seksualne delikte, ko je ubio Dragana Radišića, vrhunskog operativca krvnih delikata, ko je ubio Gavrilovića, ovog iz DB-a, pukovnika iz zasede, ko je ubio generala Buhu iz zasede. Baš briga državu za to. O tome niko ne priča, čoveče. O tome niko ne priča. Ko je ubio Pavla Bulatovića, Žiku Petrovića, to su teroristički akti, sve. To njih baš briga ovu državu. Oni se bave sa Jelenom Marjanovićem. I tako tim nekim sporednim stvarima. Ne kažem da njen život nije bitan, ali stepen društvene opasnosti nije isto kad ubiješ policijskog generala ili visoko rangiranog policajca ili političara i ubiješ neku anonimnu osobu čije ubistvo nema nikakav stepen društvene opasnosti. O tome se radi. Što niko ne priča ubijenim policajcima iz zasede? Ko priča o to u ovoj državi? Niko se mene. Niko ih ne spominje, te ljude. Niko. Čovek, pukovnik UDBA, izlazi od predsednika države iz kancelarije i na 300 metara, 400 metara odatle biva likvidiran. I nikom ništa. I nikom ništa. Zamisli da je bio neki tako funkcioner CIA kod Trumpa ili Bajdena u kabinetu i na 500 metara od Bele kuće da ga neko zvizne na ulici i da svi ćute i niko ne priča o tome. To su neshvatljive, čoveče, stvari. Ubiješ inspektora krvnih delikata s leđa na vratima njegove kuće, nikom ništa. Bivšeg načelnika našeg na sred ulice na Vračaru ga ubiješ. Izrešetaš ga na sred ulice i nikom ništa. Niko ne priča, čoveč, o tome, niti se to spominje. Nego se priča o Jeleni Marjanović i Slavko Ćuruvija. Sve to u redu, ja razumem. Zašto se komisije prave za Ćuruvije i vade se neki ljudi iz Naftalina tamo da vode neke akcije, sprovode i tako dalje. Zašto se ovde ne prave komisije da se vidi ko je ubio Dragana Radišića, Simića, Gavrilovića, Buhu i tako dalje? To ne spominje se, čoveče, ti ljudi ko da nisu postojali na ovom svetu. A da li je... E, tako oni pričaju, e, baš nas briga, to su policaje, e, pa baš i mene briga ko je ubio Ćuruviju, baš me briga. I Dadu Vujasinović, ako je ubio neko. Isto tako mogu... Zamisli kad bi ja to javno rekao. Baš me briga. Pa ne, briga me u onoj meri koliko mogu, čoveče, da ja kao profesionalac dokažem da je neko nešto uradio. U toj meri me briga. Ja se emotivno ne mogu vežati za imena žrtve. Mogu za moje kolege, jer smo zajedno radili, delili dobro, zlo i tako dalje. E, u toj meri me briga. Koliko mogu da dokažem da se ne ogrešimo nekoga, Pavki, nego da časno i pošteno prikupim dokaze, da ih ponudim tužilaštvu, da sud izvede na zakonit i pravedan način te dokaze i na osnovu toga da osudi osumnjičena lica. E, u toj meri me briga, a u drugoj meri me više nije briga. Jesi nekad saslušavao političare neke? Političare? Ne. Ne. Ja sam saslušavao Jovicu Stanišića, koji nije čovjek političar, bio je pripadnik službe,
Radomira Markovića, da kažemo, tih krupnih nekih igrača, Milana Radonjića, eto, to da kažemo, od političara, Marko Milošević sam razgovarao kad je ubijen Vlada Tref, ali nije ni on političar, nego njegov tata, eto, da kažeš, od nekih ljudi koji, eto, imaju neki društveni status, bitan i tako. Sa Zoranom Lilićem sam razgovarao. Nisam ga saslušavao, nego sam uhapsio sina za pucanje i onda je on došao kao roditelj da pita šta se desilo, kako se desilo i tako dalje, pa sam sa njim razgovarao. Sa Zoranom Lilićem, eto, zaboravio sam. Ali on je bio u svojstvu, došao kao otac. Mislim da pita šta mu je sin napravio, zašto je u pritvoru i tako dalje. Pomenuli smo na početku ubistva, samoubistva i sve ostalo. Jesi ti radio na ovom slučaju ovog Mije Gavrana? To je samoubistvo bilo. Čista stvar i nema šta tu da radiš. Dugovao je veliki novac, kockar je bio i izvršio je samoubistvo. Da mu ne bi porodicu dirali, on je žrtvovao svoju glavu. A da li on bio saradnik službe i ostalo, to kao što se priča? Ne znam. Razne su priče bile. Pošto je bio direktor hotela Majestic, da je po toj funkciji morao, i okay, imao je kontakte sa službom državne bezbednosti, kao i svaki drugi direktor hotela u Beogradu. Mora imati kontakt sa službom, da vidi ko dolazi, odseda, i tako dalje, i tako dalje. To je nešto što je sasvim okay. Jeste imali neke, svi ovi ljudi koje pominjemo ovde, Knele, Arkan, Giška i tako dalje, jeste imali neko ko je bio doušnik od njih? Kome? Pa vama, policiji. Knele je tek bio, što kažu, staso, on nikakav ni doušnik nije mogao da bude, tako da kratko je on traja. Vrlo kratko. Prvu a jeste imali nekog ko je, ajde kažemo, ko ne mogu ja sad to da pričam, da. Pavke po imenici. Dobro, ne nama tražim ime, nego da li bio neko ti koje pominjamo, naravno, koji su kao legende, da je u stvari bio apsolutno vaš svi su, doušnik. Svi su radili kao doušnici, svi, manje ili više. Svako je imao nekog svog policajca kome je davao određene informacije. Svako. A šta je dobijao za uzvrat? Ništa. Dobio je da može eventualno dobiti podatak ako njemu u glavi neko radi, pa da mu, eto kažeš, povedi računa, postoji. A nije mogao da se, na primjer, ako je sad on dobar, da, ne znam, ja sam inspektor i imam doušnika i da se on pozove negde kad ima frku ne, na ne, moje ne, ime. Ne, nikako. Ne sme nikad ne, nikako, da zato što ga ja nigde, nijednoga mi, to je ranije bilo 90. godina, a i pre toga, da ti evidentiraš svog saradnika pod određenom šifrom i tako dalje. Međutim, u jednom periodu počele su da se prodaju te informacije na ulici, za pare. Kolega proda kriminalcima, daje ih neki kriminalac druga i uzme pare za to. E, onda smo mi prekinuli tu praksu, ali smo usmeno svom neposrednom starešini, na primer, govorili, e, bili smo na sastanku sa tim i tim, i rekao nam je to. Ili otkucam službenu belešku i samo dam mom načelniku. Pa ako to procuri negde, onda ću ja davim mom načelnika. Znamo dakle ide, jel tako? E, to je to. Znači svako ima... Ma svi su oni pevali za policiju, to nema priče. Samo sve zavisi od toga šta je kome u kom trenutku Pavke zatrebalo. I šta su tražili za uzvrat? Pa nisu ni ništa, oni su, njima je dosta bilo da oni imaju poverenje samo u tebe, Pavke. Poverenje. Da sutra ti njemu možeš isto tako glavu spasiti. Kažem ti, ako bude u nekoj nevolji, ne mogu ja njemu, Pavke, da pomognem, on meni dao, na primjer, jedan, dva dobra podatka za nešto, pa mi rešili to zbog toga, a on sutra počini ubistvo, ne mogu ja da mu, Pavke, tu pomognem. On mora da odgovore. Ali šta, mogu da mu dam ja njemu informaciju ako mu preti opasnost, na primjer, od nekoga, Pavke. Ali tu postoji procedura. Ja opet o tome moram da obavestim svog neposrednog starešinu, da recimo nekom Periću, opasnom kriminalcu, preti opasnost da će da ga ubije ova druga strana i da ja sam po zakonu u obavezi da to čoveku skrenem pažnju da mu preti opasnost. Jel me razumeš, Pavke? Po zakonu moraš čoveku da skreneš pažnju.
I ja to otkucam, službenu belešku dam mom načelniku, sastanak održim sa ovim i kažem mu, vidi, ti i ti žele da te nema. To je njemu dovoljno. Ali bilo da je neko prodavao takvu informaciju? Da kaže, donesi mi, ne znam, lupam, 10.000, pa ću ti reći ovaj, pa ko sad, želi da vidi, te ukloni. Da ti ja to pričam, mogu onako da nagađam samo. Ja konkretan slučaj, za konkretan slučaj da je moj kolega ili neki drugi kolega za koga pouzdano znam da to radi, ne mogu ti reći, jel ne znam, Pavke. Stvarno ne znam. Sad da ti kažem, bilo je toga. Ne mogu da ti kažem, jel ne znam. Iskreno ti ovo kažem. A i normalno, ko bi tako i svinjari pribegao, vrlo bi to verovatno diskretno Pavke uradio. Eto. A kriminalci hoće, njima to odgovara da imaju svog policajca, posebno na ovim jačim odeljenjima kriminalističke policije, kao što je bilo moje odeljenje, kao što je bilo droge, kao što je bilo drugo ovo odeljenje za imovinske delikte i tako dalje. Mislim, znaš, da imaju nekoga ko me poznaju, s kojim mogu popričati o određenom problemu, ako imaju i tako dalje i tako dalje, a i da daju operativni neki podatak. Jel šta, na primjer, desilo se neko ubistvo i osumnjičeni ubica je neko koji nije dobar sa ovom mojom operativnom vezom. Iz mnogih razloga, ili kroz posao, ili kroz lično nešto. Razumeš, Pavki? On će jedva dočekati da dođe da mi kaže da je taj to uradio i tako ga se rešiti. Bolje da ga se mi rešimo, da mu ga mi skinemo sa grbače, nego da on treba da puca ili tako dalje i tako dalje. Jel ne shvataš? To je sve na bazi interesa Pavke bilo. Svaki policajac koji je u određenom trenutku pomislio da mu kriminalac je prijatelj, taj je loše završio. Ne može kriminalac nikad tebi prijatelj da bude, niti ti kriminalcu. To jednostavno je neprirodan odnos. I kriminalac jedva čeka da sutra uđe u neki problem, da te proda, da si sa njim, da je on sa tobom radio neka nečasna dela. Shvati, to je praksa 1000 puta pokazala. Jesu probali tebi nešto da napakoste? Jesu, pokušali su moje kolege da me nameste, ne kriminalci, nego moje kolege da sam ubio Dragana Maleševića Tapi. O tome smo pričali i besmisleno je više pričati o tome, a inače što se tiče kriminalaca nikad ništa. Jer im nisam dao povoda ni razloga to da urade. Ni povoda ni razloga. A jesu hteli posle 5. oktobra ili ne znam, posle Sablja da te izbaci iz policije, da ti nameste nešto? Pa pokušali su to sa Tapijem. To su pokušali, kolege moje. Ali ne samo meni, i drugim kolegama su pravile, moj kolega odličan, dobar mi prijatelj i policajac Brta Gagovića, namestili su ga klasično da je član OKG-a za motorna vozila, što je smešno. A on čovjek nije imao auto u to vreme, u privatnom vlasništvu, a član je OKG-a. I naravno ništa, slobođen je svega na sudu, ništa, ali nije više bilo povratka u službu. Bilo je toga, Pavke, bilo je toga. I uvek će biti. Da će te kolega će te pre da te namesti nego kriminalac, shvati. Zato što on zna da... Zato što su to bolesnici neki koji rade. Pobude njihove zbog kojih su došli u službi su jezive. To kad bi neko analizirao, bilo bi strašno. Ja sam slušao jednog našeg poznatog književnika kod tebe ovde u emisije pričao o tome. Koja struktura radi u BIA, koja radi ovde, koja radi onda. Ali nije, najvažniji motiv nije rekao zbog čega dolaze da rade u vojsku, pošto je spominjao i generale vojne, kakvi su. Osnovni motiv nije spomenuo, to je taj socijalni motiv. Idemo mi u vojsku i u policiji zato što je plata sigurna i besplatno školovanje. A patriotizam, hrabrost, znanje i poštenje, to nije bitno. Nego je tamo džabe hrana, džabe spavanje i sigurna plata. Da, i posao do penzije. I posao do penzije, jeste. I beneficirani staž. A kad treba da se pripuca negde da bi se zemlja branila, da bi se sukobio sa teroristima, opasnim kriminalcima, onda idem na bolovanje,
nije mi dobro, dajem otkaz, jebeš državu, ovo je sve propalo, neću ja da ginem za Vučića, a bile su ranije priče, neće da gine za Tadića, za Koštunicu, za ovoga Vučenog Đinđića, neću za Slobu, kogod da je predsednik države, on neće za njega da gine, to je to. A od resursa ove države dobio je čin generala, dobio je stan veliki, pozapošljavao svoju decu i tako dalje i tako dalje. E, taj osnovni motiv ovaj tvoj prijatelj što je bio ovde književnik nije naveo. Sve one motive ok što je naveo, slažem se s njim, ali nije naveo glavni motiv, to je taj socijalni motiv. Pavke, sve imperije u svetu pale su iz jednog jedinog razloga, zbog socijalnog raslojavanja u tim imperijama. Tako i jedno društvo, pa makar bilo i srpsko društvo, neće imati patriotski motiv u građanstvu iz koga se regrutuje vojska i policija, ako budeš imao veliko socijalno raslojavanje. Nemaš onda ni vojsku, ni policiju, niti jedan segment bezbednosti koji će normalno da funkcioniš. Čim imaš velika socijalna raslojavanja, Pavke, to društvo više ne postoji. Ako kažem, kroz istoriju je dokazano da su sve imperije velike pale isključivo i jedino zbog socijalnog raslojavanja. Kad uporediš 90. i ovo danas vreme, tada se mnogo više ubijalo beskrupulozno na ulici i u sred bela dana i ovo danas. Da li je ipak i pored takvog stanja rata, sankcija, ajde kažemo izolacije, bile su tu i restrikcije struje, inflacija, sve najgore što je moglo da, sve što je moglo da, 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 jedna potpuna rasulo jedno, da, u državi bilo, da, takvo stanje i ovo danas, da li su ljudi i tada u takvom stanju bili zdraviji ovako socijalno nego danas? Mnogo zdraviji i mnogo su bolji kriterijumi bili. Mi danas kriterijume i sisteme vrednosti nijednom segmentu društva nemamo. Evo, ja sam neku večer gledao na izbor za pesmu Euroviziju, meni nije dobro bilo ono kad sam gledao. Ono je taloga. Ne znam kako bi drugačije to objasnio. Danas je sve kič. Sve je danas medijski narativ, društvene mreže, rekla kazala, školstvo, obrazovanje, nula. Nula. Mnogo jači i kvalitetni sistem vrednosti je bilo u ono doba koje ti, Pavke, spominješ, kad smo mnogo teže živeli u ekonomskom smislu, ali smo svi teško živeli. Ogroman broj stanovništva. Delili smo tu situaciju svi podjednako, koji smo radili pre svega časno i pošteno, delili smo tu situaciju. Ne mogu ja sebe da računam sa narkodilerima, lopovima, akcizne robe, političarima nekim i tako dalje. S njima neću da se poredim i ne želim da se poredim. Ali većina stanovništva, drugo kad je agresija bila 99. narod je mnogo solidaran bio između pomagali su se komšije, prijatelji i tako dalje i tako dalje. Na neki način ta druženja su bila mnogo veća, zdravija, da bi se to lakše prebolela ta agresija i tako dalje. E, otkad nam je onako na jedan brutalan način uveden zapadni sistem vrednosti bez jednog kritičkog osvrta na te sisteme vrednosti koji su onako lopatom ubacivali u ovu zemlju, došli do ovog haosa, da danas deca ne trebaju da pričaju komu je tata, mama, seka, bata, 1, 2, 3, 5, 8 i tako dalje, ne znam ni ja više. Ribnikar, Mladenovac i tako dalje. U ono vreme bilo je ubistava, ali uglavnom su se Pavke ubijali kriminalci između sebe. Zbog narkotržišta, zbog trgovine oružjem, cigaretama, drogom i svom vrstom akcizne robe. A si tad zaista mogao da spavaš na ulici u parku? Pa vidi, što se mene tiče, ja sam mogao da spavam. Jer nikome nisam bio dužan, nikome nisam ukrao ništa,
nikoga nisam pavke prevario, nikome nisam ništa loše učinio, podmetnuo dokaz, bilo šta. Tako da, uopšte, pa evo ja danas ne nosim oružje. Posle toliko godina rada na krvnim deliktima, hapšenja koje kakvih ljudi, njihovog procesuiranja na sudovima gde su dobijali po 20, 30, 40 godina zatvora, idem bez oružja, bez ikakve pratnje. Jel smatram da niko nema realan i racionalan motiv da me ubije? Da li te iko ikad nazvao? Da. Na neki nezgodan način ti se obrativši od kad si u penziji? Jeste, Nebojša Čović me jednom nazvao telefonom i rekao mi odakle meni pravo da ga u javnosti prozivam da je špijun engleske obaveštajne službe. Prvo, ja njega nisam prozvao, nego je meni taj podatak dao načelnik resora državne bezbednosti Jovica Stanišić, koji je čovjek danas živ, jedno ga u Hagu i sve se može proveriti. I drugo, o tom razgovoru gde Nebojša Čović, ovaj Jovica Stanišić, direktno prozvao Čovića, Bebu Popovića i Duška Mihajlovića da su agenti MI6-a, otkucana je beleška i dostavljena državnom tužilaštvu. Znači, nisam ja to izmislio, nego rekao Jovica Stanišić, a mi to prosledili državnom tužilaštvu u akciji Sablje. E, to jedinom što me zvao, nije mi naravno pretio, da mi je pretio, otišao bi kući pa bi završio s njim, da mi je pretio nešto. Nikakav problem nije. Može slobodno da preti, ali neće dobro po njega da bude. Ne po njega, ni po koga. Ne može niko da mi preti bez razloga. Može samo sa razlogom, ako ja nekom nešto loše uradim, neko nepočinstvo ili mu napakostim pa da mi preti. A neko da mi preti samo zato što sam ja bio pripadnik službe, neka pokuša, onda će biti strašni problem. Meni nije problem da odem u zatvor. Naživeo sam se dugo, imam dete odraslo, stekao sam neku penziju, nikakav mi problem nije na robiju dodim. Ali neću dozvoliti niko da me ponižava, omalovažava i da mi preti pritom. To sigurno neće niko. E sad, pazi ovako, da. U to vreme, na primjer, tako nešto se desi, da. Čovek ode i lupam sad, ajde, bez želje da to propagiram, dođeš i lupiš mu šamarčinu u to vreme, i ništa, u to vreme sad da, ideš u zatvor ako nekom nema problema, čvrgu udariš. Ja sam rekao, ne, za čvrgu neću da idem u zatvor, ali da bi nekoga obogaljio za ceo život, za to ću da odem u zatvor. Ili da mu uzmem glavu ako dotle doći. I to mi neće biti problem. Jer kažem ti, naživeo sam se dosta, 62 godine imam. Pa dobro, život je u zatvoru na kraju krajeva. Ali neću nikome dozvoliti da me maltretira, da me kinji, da me proziva, da me vređa, da me ugrožava. To neću nikome dozvoliti. Može neko da proba, nikakav problem nije. Jel bolje tada bilo kad je bilo ono... Bolje je bilo 92. 3. i 4. i 5. i 6. godine nego danas. Bolje je bilo. Atmosfera u društvu je bolja bila. I to što pričaju da mi danas dobro živimo, nije tačno da dobro živimo, mi jako teško živimo jer su stravične cene za sve živo. Za stanove, za hranu, za gorivo, za sve živo. Tako da uopšte dobro ne živimo kako se priča. Jer je skup život u Srbiji. A i strašne su nepravde, kad pogledaš kakvi ljudi dobijaju poslove u državnim organima, u državnim institucijama, na kakva mesta dolaze polupismeni, nepismeni, odvratni ljudi, ljudi koji se delegiraju iz političkih partija, je to je ono što je strašno. Sve ova država, dok bude punila ustanove sa ljudima iz političkih stranaka, i da im to bude jedini osnov na osnovu koga će postaviti nekog na neko mesto koje je ozbiljno, koje je odgovorno, samo ako je pripadnik određene stranke, ova država nek propadne. Želim joj sve najgore onda, u tom smislu. Sve dotle dok bude funkcionisala na taj način. Želim joj sve najgore onda. I dok nam mladi, pametni, obrazovani i školovani ljudi
koje niko ne delegira iz politike, ne budu mogli ovde da rade i da zarađuju, nego idu, oni idu u inostranstvo. A ova bagra što završava ove mega trendove i ne znam koje kakve fakultete čini institucije ove države, e onda nek propadne ova država što pre, to će biti bolje, pa da krenemo od nule. Neka krenemo od nule. Ako je za Sinišu Malog dokazano da ima lažni doktorat, pa to potvrdi i rektor Beogradskog univerziteta, i niko, a državni tužilac ne reaguje na to, o čemu mi onda dalje da pričamo? Šta ja da očekujem? Ti, tvoje dete, ništa ne možemo očekivati onda. Babić, onaj isprozivan čovjek da je učestvovao, da, eto, da je ona žena stradala zbog bahatog njegovog vozača i njega, on sedi neku večer na Informer televiziji i drži slovo nekome. Pa gde to ima, čoveče Boži? On drži slovo nekome i priča šta treba da radi Bane Nestorović, tema je o tome bila, šta treba da radi Branko Nestorović, on će njemu da priča, jednom čoveku koji se dokazao 1000 puta kao stručnjak, kao dobar čovek, čovek koji odbija novčane ponude dođe u koaliciju sa Vučićem. Zato što je dao reč da neće, hoće na nove izbore, pa na izborima da se dokažemo ko je kakav. E, taj Babić je došao da Banetu Nestoroviću drži predavanje, koji je profesor medicine, izlečio 1000 dece i tako dalje. E, da izvinu naši gledaoci, jebeš ti ovakvu državu onda. Izvinjavam se, ali eto, to je ono po srpski, po naški, što bi rekli. Tako se najbolje razumemo. I razumemo da. Se najbolje. Tako da. Je. Hvala ti, Žarko. Hvala i tebi, Pavke, puno i izvinjavam se još gledaocima još jedan puta na mom temperamentu, ali jednostavno to je jače od mene zato što su to činjenice koje svi ljudi vide u ovoj zemlji. Ne vidim ja to samo baba Žarko, pa ja to video i niko više, pa sad ja otkrivam toplu vodu. To svi ljudi vide i znaju to ljudi. Eto, ali nekako je valjda je lakše kad to čovek podeli sa ljudima, valjda se bolje malo osjeća i tako dalje. A svako ko suprotno misli, ima pravo da misli, ali mora da misli sa činjenicama i određenim dokazima, pa da kaže, vidi, Popoviću, se ruckaš mnogo. Nije to baš tako, nego je tako, ali mi priloži dokaze da ja nisam u pravu. Moraš dokaze da mi priložiš. Daj mi strukturu ljudi koji rade u državnim institucijama, koje su škole završili, kada, kakve, sa kojim ocenama i tako dalje. Da vidimo to. Da vidimo to. Da se prekinu više liste za glasanje, nego po imenu i prezimenu dolaziš u državne institucije i sa svojim CV-om, a ne CV-om stranke kojoj pripadaš, nego svojim personalnim CV-om dođeš, profesionalnim CV-om. E tada možemo da pričamo o nečemu. Odotle ćemo pričati o ovim temama, hvala ti mnogo. Da, hvala i tebi. Hvala i vama na pažnji, vi ste gledali još jedan intervju produkcije Balkan Info, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.